Profesor Lajanja je prvi roman profesorke srpskog jezika Zorice Ivanović u kojem autorka prati život jednog dečaka koji pokušava da se uklopi u svet koji ga okružuje. Inspiracija za ovaj roman došla je na osnovu životnog iskustva koje je Zorica stekla kroz roditeljstvo, ali i kao profesorka u radu sa decom. Roman govori o jednom dečaku, prilično introvertnom, zatvorenom u svoj svet, koji pokušava sebi da objasni pre svega situaciju u porodici, situaciju u školi. Malo se dotiče i svakodnevnih nekih vrednosti, koliko je njemu sa 12 godina to blisko. I na kraju romana u stvari uči jednu veoma važnu životnu lekciju koja ne postoji, nažalost, u školi. Uči je sam, uči je kroz odnos sa ljudima koji mu nameću različite stereotipe, različite obaveze. Uči je u odnosu sa svojim roditeljima, pre svega. Prototip za majku u ovoj knjizi je u stvari moja malenkost. Zato se zove i profesor Lajanja, mada ovaj dečak ima malo i od dečaka koje ja poznajem, od mojih učenika, od ljudi koji su bliski meni, tako da je ovo miks svega što je u stvari bilo u mom iskustvu. Kao majka, a i kao pedagog u radu sa decom, nailazila je na mnoštvo njihovih problema i životnih dilema. Ovu knjigu je napisala kao predlog za moguće rešenje mladim ljudima i odgovor na pitanje kako da nađu svoje mesto u svetu koji je često pun poteškoća i prepreka. Mislila sam da je dobro napisati jednu knjigu koja će biti u stvari neka vrsta rešenja. Kako se ovom ovakvom svetu postavljenom, da se u njemu možda prave vrednosti ne cene dovoljno, kako mu se suprotstaviti, kako naći svoje mesto, kako se progurati i biti neko ko je voljen, cenjen, neko ko osjeća da tom svetu pripada. Štampanje ovog romana, izdatog u 300 primeraka, omogućila je opština Paraćin uz podršku gradske biblioteke dr. Vićentije Rakić. Profesorka srpskog jezika i književnosti je svoj talenat i ljubav prema pisanoj reči pretočila u nekoliko knjiga. Od ukupno 9 objavljenih, profesor Lajanja je njen prvi roman za decu. I čini mi se kako sam rasla, tako su se moji književni afiniteti menjali. Kad ste student, a kasnije i profesor književnosti, veoma ste strogi prema svom književnom radu. Tako da sam, posmatrajući svoju poeziju, videla da liči na Vaska Popu, pa malo na Miodraga Pavlovića. Nisam želela da budem epigon, htela sam da budem samo svoja. A i mislim da godine 50. donesu i okrenutost možda ka nekim drugačijim sferama, pre svega okrenutost ka deci. Iako je ovaj roman napisala još pre nekoliko godina, njegovo objavljivanje videla je kao neminovnost jer je želela da svoje iskustva podeli sa roditeljima, ali i sa decom. Kako izgleda život mlade osobe koja pokušava da shvati kakav treba biti njen odnos prema društvu i roditeljima, ali kako bi oni trebalo da se ponašaju dok pokušavaju da utabaju životni put svom detetu, neka su od pitanja kojima se ovaj roman bavi. Svi 12-godišnjaci idu u školu. Ja idem čak u 4 škole. Sviram harmoniku zato što je to htela mama. Treniram karate zato što je to hteo tata. Učim engleski zato što ne mogu naći posao ako ga ne budem znao. Idem u 5. razred zato što je tako hteo zakon. 12-godišnjake niko ne pita da li žele da idu u školu. Oni mogu da biraju šta će pojesti za užinu ili koje patike će kupiti, ali sve u vezi sa školom isključivo je u nadležnosti roditelja, nastavnika i direktorke. Autorka romana, profesor Lajanja, smatra da nam ovo delo može biti jedan od putokaza u životu i odrastanju, jer tema je mnogo, dilema još više. A na nama je da sami saznamo kako da se sa njima nosimo.